Poštovani gledalci Pink televizije, subota veče je nešto malo preko 23 časa i počinje emisija koju prosto obožavate. Emisija u kojoj možete da kažete sve ono što ste hteli mesecima unazad ili da postavite pitanje nekom od svog favorita. Sigurna sam da nije ove emisije, mnogi od vas ne bi imali priliku da popričaju sa favoritima, ali ni sa onim ljudima koje ne vole. Mnogi kažu da je ova emisija upravo most koji spaja prethodnu sezonu sa sledećom. Ja sam sigurna da jedino u ovoj emisiji možemo da dobijemo odgovore na pitanja na koje možda za drugari nisu želeli da odgovore. Počinje Narod pita, moji gosti su Ana Spasojević, Nenad Aleksić Šap i Neca Lazić koji sve vreme se ovdje smeje i ja bih htjela prvo da poželim dobroveče dami, ali prosto morat ću Necu da pitam šta je toliko smešno na samom početku? Ne znam, mene je uhvatio napad smeha, stvarno. Uhvatio te napad smeha? Snimao sam Lajić do sada, ali ovdje je Ša, kada je Ša ovdje, meni prosto ta pozitivna energija krene. Pa vidi, Ša je tu već 15 minuta pored tebe, nisi se smeo. Počeo si da se smeš kada sam ja krenula da najavljam emisiju i sada ja bih volila da i mene nasmeš. Evo, pa mi smo stvarno jedan veliki most i jedva čekam da ljudi pređu preko nas, kao preko mosta. Pa da vidimo kako će da bude ovo večer. Ja sam rekla da je emisija most. Pa dobro, mi smo u emisiji. Dobro. Dobroveče i tebi, Ana. Dobroveče, Ana. Izvini što sam se prvo vratila Neci, ali nećeš mi zameriti, znam. Kako si? Evo, odlično. Spominjali smo svakog od vas u sinoćnoj emisiji i verujem da ste ispratili. Niste? Neco, ti nemoj da se čudiš s obzirom da si zvao celu emisiju. Spomenuli smo i tebe. Ne znam zašto, evo, možete mi kažete. Pa evo, konkretno, Šarmen je rekla da Peci da ne ubraja nju u kokošinjac u kom ste ti i Tamaris. Kako komentarišeš to? Nisi ispratila? U kom smo kokošinjcu Tamaris i ja? Zbog Ivana Dragića možda? Da. Neca je pomno pratio. Da. Ne znam o kakvi se gluposti radi, ne znam šta je Šarmen rekla. Mislim, Šarmen i ja smo dobre, tako da ne znamo o čemu se radi. Ja ni u kakvom kukušincu sa Tamaris nisam bila, niti sam se muvala ja sa Dragićem. Dragić je mene muvao i to je to. A Tamaris se muvala sa Dragićem, to su dve različite stvari. Šarmen, ti ste dobre? Da. Dobro. Dobroveče i Nenadu. Dobroveče. Ja više volim da te zovem Nenade. Može, kako može. Nenade. Dobro mi došao. A inače, šalim se, bolje vas našao, hvala na pozivu. Eto, opet se družimo. I opet razgovaramo. Znam da si već pričao o svadbi, ali hajde da podeliš i sada kada sam ja tu. Kako je biti u braku? Pa biti u braku, drugi put, kažu, druga se žena najviše voli, valjda tako kažu. Kažu da se druga žena voli više od prve, jel? Pa najviše, da. Tako da... Najviše? Da. Pa super. Ne žalim se uopšte, lepo mi je. Uživam. Jel se slažeš sa tim što ljudi kažu? A misliš, sa tim da se žena druga voli više od prve? Da. Apsolutno, pa ja se uverio u to. Zato ti pitam. Da, 100%. Ti kažeš nama iz prve ruke. Da, ovo je iz prve ruke, tako da ono uživam. Ne znam što bih rekao iskreno. Dosta sam puta pričao na tu temu, malo se ponavljam, ali opet ljudi vole da znaju. Vole ljudi da čuju i ti si neko kome vole i da pričaju i da komentarišu, pa zašto da ne komentarišem opet? Srećan sam, to je bitno. Eto, to je to, srećan sam sve kako treba. To mi je jako drago da čujem. Pre nego što uključimo nekog od vas ko bude, u stvari ko je već pozvao na 0677300300, moram da pitam Necu, tu ti je možda Snajka. Ne znam da li si se pozdravio, javio. Jesi, ona mi je baš draga. Ona mi je baš draga, simpatično mi je. Jel da? Hoćeš možda i ti naći večeras devojku? Ne. Zašto? Zato što ja sve svoje veze pokušavam da skrijem od očiju javnosti. Dobro, da li si trenutno emotivno... A što ti sve to ljude zanima? To mi stalno pitaju i na TikToku i na Instagramu. Oni pitaju samo tebe, pitaju sve učesnike. Kada budem bio, sigurno će objaviti. Znači nisi trenutno? Nisam. Dobro. Kao što sam rekla, ova emisija je posvećena isključivo vama i hajde da uključimo nekoga ko je pozvao na 0677300300. Hvala, dobroveče, ko je sa nama? Halo, dobroveče. Dobroveče. Da li me čujete? Čujemo vas. Ko je sa nama i odakle se javljate? Pa ja javljam se sa juga Srbije. Ovdje je jedna žena sa juga Srbije, Peca. I ja bih htjela da prvo pozdravim sve u televiziji Pink, vaše čelnike televizije Pinka, ove vaše goste, vašu publiku.
najviše vas, vi ste najlepša žena, prelepa si, imate aristokratsku lepotu, istinsku ljubav, istinsku lepotu i tako ste šarmantni i imate tako boju glasa da vas tako milina gledati. Ja sam zato htjela ovu priču se javljam. Hvala vam puno, od srca. Zato što vi vodite i tako ste mi slatki, ne znam, nemam reći. Hvala vam puno, hvala vam od srca. Kažite mi, pre nego što nastavimo razgovor, zamolit ću režiju samo malo da vas pojača dole kako bi vas i moji gosti bolje čuli, a verujem da imate nešto i da podelite sa nama vezano za zadrugu i da pitate nekog od mojih gosti s obzirom da stvarno imamo sjajne goste i večeras. Jeste. Pa htjela sam baš zato, pošto se nisam javila ovu prvi put sada večeras, htjela sam baš ono što kaže, što nismo čuli do sada u Narod čita. Znate šta, prvo ja sam htjela da kažem da za neke zadrugaje počinu njih pitati. Zadruga, na primjer, za Aleksandru Nikolić. Aleksandra Nikolić je, ja sam tako čitala po Tagmatvo, to sam tako pročitala. Na mnoge portale to pisali, dok su još one bile u zadruzi, mislim i Jana Kutić i Aleksandri i svi ostali. Izdjelo je da je Aleksandra znala Zvezdana Slavića pre zadruge šeste, da se oni njih dvoje poznaju, da su oni bili u vezi godinu dana, da je on njoj pukao poklone, da je on dovodio u stan, kada ne nije bilo stan. Ja moram da vas pitam, odmah da vas prekinem, jeste to pročitali na Pinterest portalu? Ja sam sigurna da niste, a... Ne, nisam rekla za Pinterest, ja sam na portalima druge na... Bilo je Alo, Kuri, na mnogim portalima je bilo. Pa ja verujem da je bilo, ali ja čitam Pinterest portal i... Ja samo isključio Pink gledam i čitam ja sve portale, a neko je od vas isto prenese na drugi portal, zavisi šta. Moram da vam kažem da mislim da se ta tema i komentarisala u zadruzi, ako se ne varam, ali kao što je i Aleksandra rekla, tako i Zvezdan potvrdio da se oni ne znaju od ranije, tako da ja stvarno verujem njima. Izvinite što vam upadam. Kažite. Pa baš je pisalo da se oni pozne pre zadruge iz nekih izvora, da je to potvrđeno mnogo. Pa da, ali gospođo, znate, najbolji izvor su upravo oni. Oni su rekli da se ne poznaju kako Aleksandra... Pa ko bi rekao nismo? Pa ko bi rekao nismo? Znate šta, da bi se opravdali. Ali zašto je Ana Ćučić, ona je rekla izričito da ona je ulazi zbog Aleksandre Nikolić. Nije rekla zbog Anđele, nije rekla zbog Aleksandre. Da, ali ista ta Ana je ušla i stala u zaštitu Aleksandri, tako da... Pa to je namerno stav da vidi kako će da reagira, zato što je ona već znala za to. I Kačavete je znala za to. I Ana je potvrdila da se oni nisu poznavali od ranije. Niko to nije rekao do sada, a evo ja vam kažem. I što sam htjela da kažem za mnoge zadrugare, na primjer, nisu mi se svidjeli, Mija Vratić, uopšte mi se nije svidio, toliko je psovo, toliko vređao žene i muškarce. Za koga ste rekli, izvinite? Milja Vratić. Milja Vratić. Da, da. Milja Vratić. Dobro, čuli smo vas. Da, nastavite. Ne sviđa on se zato što je vređao žene, ako sam dobro razumela. Da, vređao žene i noge psovo. Kaže, Miće je gori, a on je najgori bio. Za mene on je najgori. Jesi Miće psovo, da, ali on je drugačiji čovjek i opet ispao čovjek. Ali Vratić je mnogo vređao. Za Jelene Gubić šta je rekao, ona je za njega dama, bre, šta je on. Zvano me, i ove mlade mnogo vređao. Početim sad je nasilnik je bio. Da vam iskreno kaže, stvarno je tako, za malo da ga bi skvalifikuj. Uopće nije bio, da me nije mi se svidio uopće. Ni u prvo rijaliti, ni sada. A isto da vam kažem, za Milanu Kulić, mislim da Milana Kulić i Maja, da su to dno dna sve devojke. Nasilnice, ove, tako jedna, tako druga. Ovo je Maja koja, niko to nije rekao, da je bila sa tri muškata, spavala, vrela akcije sa Zvezdanom 10 dana i dan i noć. Pink nije prikazivao, prikazivao svi drugi ljaci. Pa nije da nisu komentarisali ljudi to. Ne, pa nisu prikazivali ove klipove, a sve druge, to se vidio noć, dan i imali su. Bili su klipovi, kako Majini, tako i od drugih i učesnika i učesnika. Pa tako, nisu ovdje slabo, pa gledala sam ja kakve, na drugim portalima su... Pa verujem da se
ste taj deo propustili kada su bili pušteni, ali puštamo svakako klipove od svakog zadrugara i to je sasvim normalno. Ma, mi je, ovaj nam kažem, Miljana Kulić isto dok je bila na Radijskom ostru, svako večer, svaki dan, to je skakala do plafona. I ona, isto ona, isto Maja, isto Bilava, isto Caren, ali sada neko sa Caren, pa tri, para su prikazivanje na portalima non-stop. Moram da vas pitam, eto, sigurna sam da ste ispratili šta se dešava trenutno u spoljnom svetu oko Miljane, Bebice i tih čuvenih 10.000 eura. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa da vam kažem, ja poznajem ove. Miljana mnogo laže. Ja ne znam, nju nemojte da uopšte da uvelite, ona nije elitu uopšte. To je bruka za Niš i bruka za srpski rod. I ona i Maja Marinković, pa to su najgore. Ove su nasilnice, ove, ovaj, pa Miljana je u Parme bila nasilnica, to Ana Spasić možda zna. Ne znam, dobro, mi komentarišemo isključivo ono što se desilo u zadruzi. Da li možda imate... Samo da vam kažem, ono što se ona falila, kao ja sam prešla u zadrugu, ostala sam 5. mesto, a znate kako je prešla u zadrugu? Prešla je zato što je bila diskvalifikovana i zadrugu. No, stvarno, nećemo da komentarišemo kako je neko prešao, ušao i ostalo. Mi komentarišemo isključivo ona dešavanja koja su bila unutar... Samo da vam kažem, ona je, kaže, Ivan nije dobro, Ivan je zlatan. Ivana je ona udarila šoljom. U šoljom i on je nosio ožiljak po nosu, toliko ga je jako udarila i tako je odmah izletela. Nećemo o tim stvarima. Hajde, ako imate neko pitanje i za moje goste. Znate ko su mi gosti? Samo da vam kažem i ovo. Miljana, kažete za Bebice, pa Miljana mnogo laže. Miljana ovdje nije istina. Miljana je, ona je... Ona Ivana, ona sa Ivanom ništa nisu imala, ona je samo bila kombinacija. Ona je tražila od Ivana da su njene reči. Ona je tražila od Ivana da je napravi dete. Njoj se on sviđa. A on je morao? Molim? Kažem, je li on morao, pošto ona njemu tražila da je napravi... Da, to je ona tražila. Evo, ja čuvam sve novine i to je njeno. Ona je to rekla. Ona je... Evo, kaže mi, kaže, tražila sam Ivanu da je napravi dete. Ona je želela da je napravi dete. Verujem ja, gospođo, da je ona želela, ali on je imao stvari izbora. Nije to mala stvar, mislim, razumemo se, nema ni... Ona je isto kao ovde sa Zolom i sa bez kakav do plafona svako večer. To su bili klipovi svako večer. Gledala sam ja i tamo i tu. A zna više zadnog od prvog do zadnjeg. Tako da ona ove mnogo laže, nije osta iskrena, nije ni iskrena kako je poznala za ovog Bebicu. Zola je mnogo bolji od Bebice. I ona je sada, sad će što ima novo, izvinite, u svom svetu. Samo polako. Otiše, izvinite, kod vraćare da vrati Zola, hoće da uđe u zadrugu. To je stvarno blama, pa ona uđe, to niko neće da glede. No dobro, to je vaše mišljenje. Svakako da Miljana ulazi sezonu u sezonu i da je gledanost... Molim vas samo da se ne preklapamo, sve vreme pokušavam i ja nešto da vam kažem, ako nije problem. Miljana ulazi iz sezone u sezonu i... Gledanost je sve veća. A šta je pokazala? Nešto lepo? Pa pokazala je ono što je ona. Ja sada, da li je lepo ili ne, nije na meni da sudim. To je više na vama koji pratite i koji zovete da komentarišete. Ali ja kažem da je gledanost sve veća i veća. I da i takako nikome nije smetalo da li ušla Miljana, Maja ili neko drugi. Vi gledate sve to. Da li imate neko pitanje za moje goste? Telefon neprestano zvoni, moramo da damo priliku i drugim. Ovo samo da kažem da je Miljana, ona je psihijatrijski... Ona se lečila u bolnici, tu bolnici. Ona se nije izlečila, zato se ona tako ponaša. Dobro, da li imate pitanje? Čujemo vas, da li imate pitanje? Kažite. Dobroveče, Ana. Dobroveče. Htela sam da ova lepo izgleda, htela sam da pita da li su trojica momaka od Bilala, Dragića i Marka Martića, od njih trojicu, ko ti se najviše dopao ili svidio? Dragić mi se nije dopao uopšte. Sa Dragićem sam se zezala, pričala, dozvolila da flertuje, da me muva i to je apsolutno sve. Meni se Ivan Dragić nije svideo. Bilal i Marković su dva momka koja su mi se svidela unutra, ali Bilal, da. A da li si zaljubljena sada i da li imaš dečka? Sada sam zaljubljena i imam dečka. A
E, baš mi je drago. Lepo ste se našala u zadruzi, bila si dobra. A sada da pozdravim ovaj Nenada. Hvala vam puno. Molim. Dobroveče, Nenade. Dobroveče. Meni je drago, prvo ti čestitam što se oženio i što si dobio ovaj lepu suprugu, već se divan par, ti si veliki umetnik i ja vam želim svu sreću ovog sveta, želim da dobijete dete. Hvala od srca. I da živite srećno u braku do kraja života. Eto tako. Hvala puno i da iskoristim ovu priliku baš da pozdravim moju suprugu i njene drugarice, Natašu i Zlatanu. Ogroman pozdrav za njih tri. I to je to, ljubav, volim te puno. A vama hvala, hvala na lepim rečima. Pozdravim ti od meni, ako je ne poznam, ali prelepa je. I divan ste par, ja mogu samo to reći. I ti si divan umetnik. Da li snimaš nešto, neku pesmu novu? Da, radim na novim pesmama. U narednom periodu ću dosta toga da izbacim. Tako da, što se tiče karijere, eto, sad sam obećao sebi da moram da zajačam malo tu priču i da se vratim svemu tome, jer prethodnih godina sam bio u reality i sve to, tako da, eto, sad ću imati više vremena za muziku. E, baš mi je drago. Hvala, hvala puno. I neću zapitam, hvala i vama. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Da li si upisao fakultet i koji? Da, fakultet je upisan. Upisao sam fakultet političkih nauka, smer novinarstvo. To je to prva godina, tako? Tako je. To je baš lepo ovaj fakultet. Želim ti u sreću. Hvala vam na srce. I da se malo manje slaže sa bratom, da se slažete. I da pozdraviš svoju porodicu. Imaš divnu porodicu, majka ti se sreća. Hvala vam. I vi ste divni. Tako da budeš dobar. I što sam htjela da kažem, još nešto. Ja se izvinjavam, samo sam htjela da kažem isto za Maju Marinković, da si ona je za formu industriju. Nismo vas čuli, morat ćete da ponovite. Jo, nešto, izvinite, nešto mi... Samo polako. Pa kažem vam za ove dve, za Maju, vi ste jedna divna osoba i stvarno ste prava dama. Jo, molim vas, nemoj samo da vam Maja bude prijateljica. Molim vas, vi ste visoko, gore na nebu, one dole. Ne, nećemo svakog komentarišemo, moje prijatelje. Vama hvala na komplimentima, veliki pozdrav za vas, hvala što ste se uključili. I pre nego što uključimo nekoga još ko je pozvao na 0677300300, hoću da te pitam, tebe Nenade, vezano za svadbu, čini mi se da sam negde čula ili pročitala da si prokomentarisao da Ana nije bila na svadbi, a da je bila pozvana. To su me pitali, ne, nisam rekao da je bila pozvana. Aha. To se mene malo pre na intervju kao rekao je da nisi ispala prijatelj zato što si pozvana, nisi došla ako nisam ni bila pozvana. Nisu, to su ti malo peckalice, to mora tako da se baci rovac. Nisam ni uputio poziv Ani. Da sam uputio poziv, ja mislim da bi se odazvala, nego stvarno smo gledali, ja sam to i objasnio, evo da stavim tačku na tu priču, jer uopšte mi nije fazom kao sad ja kao sa Anom nešto se posuđam i to. A da, to je kao čupri, kao da se svađa. Dobro, ljudima je verovatno bilo čudno zato što ste bili dobri, bilo je dosta... Ne, mi jesmo dobri stvari. Mi smo i sad dobri, ništa se nije promenilo. Da, dobri smo, nego ja kažem, stvarno sam zvao neke ljude koje baš dugo poznam, onako uži krug ljudi je bio. S moje strane, da. I neki moji, ono što sam rekao, ajde usput i da prokomentarišem, kad su me pitali, a ko od prijatelja kao iz, kako sa scene i uopšte ne znam kome, tako nešto su me pitali, kao ko se to nije odozvao. Mislio sam na prijatelje ovako iz privatnog života. Na njih sam mislio na dva, tri drugara, ne na bilo koga iz zadruge ili ne znam. Tako da, eto. Dobro. 0677300300, halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i odakle se javljate? Novi Sad, Danka. Veliki pozdrav, Danka.